dobar dan, da li je to frizer? Dobar dan, kažite mi samo šta, treba vam Dejan. Treba mi samo jedan savjet. Recite slobodno, ja ću preneti, on je sad trenutno zauzet ovaj, radi rukavicama nešto, neki proces. Jer koristite vi peglu za kosu? Peglu za kosu? Da. Presu, da, naravno, presu za kosu, imamo raznih vrsta. Šta ti treba, kaže slobodno. E, moja mama Radica ima jednu takvu peglu i mene zanima da li ja mogu da koristim tu peglu za još nešto. Nisam vas razumela sada. Meni se pre pola sata pokvarila ova normalna pegla za odeću. Dobro. Pa me zanima da li ja mogu da ispeglam majicu i košulju ovom peglom za kosu. Pitate za peglu za odeću, da li imamo ili zašto? Ne, ne, da li peglom za kosu mogu da ispeglam majicu, pošto nemam pravu peglu? Pa nećeš moći to da izvedeš, mislim, to je malo nepraktično, kako ćeš to moći, nije to predviđeno za garderobu, a drugo, ne, nema šanse da nećeš moći to da, kako ćeš izvesti tako nešto. Ali ja sam mali, ja nosim malu majicu. Malu majicu? Jel imaš ti nekog starijeg kod kuće? Pa nemam, zato vas se zovem sam. A koliko ti godine imaš? 9. 9 godina, pa zoveš u salon da pitaš za peglu za kosu, da, pa ti je mama tu? Nije, nije, to je problem, ne mogu da je dobijem, a moram hitno da ispegla majicu pošto idem u školu. Nećeš moći da peglaš, mislim pokušaj, ali nećeš moći to da izvedeš, a pozovi mamu da... A da ja donesem kod... Pozovi mamu da ti mama objasni vaši. Ne dajemo takve informacije. A da i ja donesem kod vas? Ne dajemo takve informacije. Sad ću ja da dođem kod vas sa peglom i sa majicom. Nema potrebe, ovo je frizerski salon, mi ne peglamo odeću ovdje. Uz osmeh. Život dobro zvuči. Radio S. Mali Marko. Prijatelj malog Marka na Radio S. C vitamina za obične superheroje. Vitaminka.